Iza sebe ima oko 90 premijera, najviše od toga na sceni Narodnog pozorišta u Beogradu, gde je i završio svoju radnu karijeru, mada i dalje igra u tom pozorištu, kao i u pozorištu Slavija. Napisao je pozorišnu dramu Bukefal, koja se izvodila u Narodnom pozorištu u Nišu, kao i u Beogradu, i osvojio je nagrade Bora Stanković za predstavu Kume i knjeginje i za Noć generala. Igrao je u filmovima i serijama. Možete reći i da sam malo subjektivan, ali imam neopisivo zadovoljstvo da vam ga predstavim, jer ipak te davne 2000. godine zajedno sa Tikom Arsićem primio me je na glumačku klasu. Moj današnji gost je Boško Puletić. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast. Konačno, Boško, a? Konačno. Uz sve ove nedaće koje imamo sa ovim što nas okružuje, misleći na ove viruse, eto, našli smo se. Ali dobro, onda možemo i da počnemo. Kao što sam ti rekao, voleo bih da krenemo hronološki sve, da čujem tvoju priču, jer bi interesuje me generalno kako ljudi dolaze i postaju to što su postali kroz svoje odrastanje. I u nekom, siguran sam, gledam po sebi u mom dosadašnjem životu, prepoznajem momente gde sam bio na nekim raskršćima koje su me odredile, koje su me odredila, ali takođe znam da sam nekad birao i loše, jeli, loša skretanja, svi to radimo. Ali gledajući sad tvoje godine, verujem da ti imaš, da si sažeo sigurno mnogo takvih momenata i prosto... Nije nikakav prednost, samo si matori. Ništa. Ali to donosi mnogo više iskustva, da, ako ništa. Da, drugo. Jedino iskustvo. Tako jedino je. Iskustvo. Pa bih onda, eto, krenuo, da kažemo, hronološki, gde si rođen? Rođen sam u Beogradu 46. godine, 1946. naravno. Roditelji su mi oba dvoje Beograđani. Ali htio sam da napravim malo digresiju, dopalo mi se ovo, kako si mi objasnio šta znači reč, podcast, da je tu stvari priča, pa sve je priča. Tako je. Znaš, svaka umetnost je priča, slikarstvo je priča, priča neku priču, sve je priča. Neke stvari zaboravimo vremenom. Znaš, pre televizije, pre radija, ja sam rođen u vreme kad je radio bio čudo. U celom mom kraju moj deda jedini imao radio. I onda je, kad je utakmica subotom, iznese se na prozor, pa se pojača jako da ljudi čuju šta se događa. Dobar, dobar komšiluk. Dobar komšiluk, da. Hoću da ti kažem, bio je običaj koji se zadržao, recimo, čak kod nas u Sremu i do dan danas, da se ljudi dogovaraju, kaže, ajde da se nađemo u subotu, tu i tu, Pera će da priča kako je bilo u zarobljeništvu. Znači, priprema za tematska priča. Tako je. Samo o zarobljeništvu. Pre mmnogo godina, predno 40 godina, mi je Jovan Milićević, glumac poznati, ispričao događaj, a ovaj događaj je pričan zato što vremenom ne prepoznajemo stvari, izgubimo percepciju. Zato ti pričam ovaj događaj. On je na ostrvu Visu imao kuću, a na ostrvu Visu nema vode. Ima vojna baza, naravno, i voda je dovožena brodom, pa je onda interni vodovod po, ali je vojska utvrdila da njima nestaje voda iz vodovoda. Prvo su mislili da im neko krade, pa su, pošto se zna tačno kuda ide, nisu našli ništa, onda su shvatili da njima negde curi voda. Gde curi? Pa verovatno na sastavima. I onda je jedan kapetan uzeo 6 vojnika, kopaj ovdje, oni kopaj ovdje, pogledaju, nije, zatrpaj. Aj sad sledeći sastav, kopaj ovdje. Jedan deda ih gleda, kaže, šta radite, deca? Pa kaže, kopamo, curi nam negde voda. Pa kaže, ne curi vam tu voda. Kaže, kako, otkud ti znaš da ne curi tu? Pa kaže, ovdje vam curi. A pokaže na
pokažu na jedno mesto. Oni iskopaju stvarno pukla cev. Ali vojska, dedu, sa nama, si, da, da, sa nama, na ispitivanje. Kako si ti znao da baš tu curi voda? Da nisi ti to pruzrokova. A ona, deda im sad, pa kaže, deco, sva je trava spaljena na ostrvu od sunca. Samo je tu, samo je tu zelena. Logično. Ali, ne može biti logičnije, ali mi vremenom prestanemo da prepoznajemo neke stvari. Zato sam ispričao koji su znake, koji su kao Andrićevi znaci pored puta, jel? Ali ih više ne prepoznajemo jer smo se navikli na, na gotovo, na televiziju, na sliku, tako na informaciju. No. Samo da nam serviraju, da bi mi mogli da žvaćemo. Da, ili da... Ako može da progutamo, da ne tako moram je, da žvaćemo. Da. Sad čak ni to. Dakle, rođen si u Beogradu. Koje godine? 46. 29. decembra. Dva dana, tako da sam mator, zbog dva dana imam godinu dana više. Da, ali dobro, bio si najmlađi u generaciji, je li tako? Jel si ili... Ne, nisam. Ti si ranije krenuo sa generacijom ranije? Ranije sam sa generacijom ranije. Tačno sam upisao akademiju posle, kad je bilo vreme da upišem. Iako sam konkurisao godinu dana pre toga, ali su me odbili. Aha, dobro, doći ćemo na to. Hajde, reci mi onda, u kom, rekao si, rođeni si Beograđanin? Yes. I odakle su ti roditelji došli? Isto iz Beograda. I roditelji su mi, deda i baba su mi dosljednici u Beogradu. Iz Crne Dede Gore. Iz Crne Gore, baba iz Rače Kragujevačke, a drugi deda iz Zazanje, a baba iz Požarevca, po majci. Aha, a koji deda se doselio? Iz Crne Gore, deda po očev. I kod tog dede i babe očevih sam ja praktično završio sve škole i završio i fakultet. Aha. A reci mi, i onda roditelji su isto bili gore, to je Mali Mokri Lug, nije? To je Cvetkova pijaca, radio industrija se zvalo, iza Cvetkove pijace tri stanice tramvajske. To je kod sadašnjih Kluza. Tu kod Kluza, da bom. To je tu Pašina Česma, zvala se kraj Pašina Česma. To je, izvini, to je baš ono gde je sedmica, gde je okretao tramvaj, onaj parkić. Nekada gde je okretao, sad ide dalje da okreće. Znam, stanica, da, do Ustanića. Tačno, da. Gde je nekada okretao. Izvini. A reci mi, i onda kako je izgledalo odrastanje u tim, da kažem, do osnovne škole, da li se sećaš nečega, jer meni je uvek zanimljiva ta slika, to sam pričao i drugaru s kojim sam isto radio razgovor, uvek me interesovalo kako je nešto bilo nekada, fasciniralo me kada sam u prirodi, a vidim vrh brda, da li su nekada ljudi govorili, šta bi video ako bi se popeo na vrh brda? Pa kad se popne gore, a vidi još 5-6 brda, šta je iza njih? A šta kada bi... Pa i tako je... su pustolovine krenule, ja verujem. Jes, verovatno. Apsolutno. Ali kako je nekad izgledalo, eto, u tim preškolskim i školskim danima, osnovnoj školi? To je bilo, jeli, ja imam 76 godina, da što je bilo pre, da, ako pričamo o vremenu, to je pre 70 godina, ako ja pamtim, 5-6, jel? To je znači vremenu koje je bilo pre 70 godina, to je za današnji ugao nepojmljivo vreme, nije bilo ničega. Da. Recimo, cigarete su se kupovale na komad. Toliko je bilo... Baka moja je pušila, onda samelje kafu, skuva, da mi 10 dinara i kaže, idi kupi dve cigare. Je bio mali. Odem u piljarnicu i kaže, dve cigare, on mi zabije u novinu dve cigare i onaj komšinica popuša dok piju kafu. Piju kafu. I to je to, za taj dan su cigare završene. Bilo je zdravije. Da. A to je bilo zbog nemaštine? Nemaština, bila je velika nemaština posle rata. Sećam se svoje prvih drugova iz škole. Jedan je dolazio, nikad neću da zaboravim. Svi smo bili siromašni, to je bilo najnormalnije da imaš zakrpu na pantalonama. Da. To je, danas je to moda, onda je bilo da. Najnormalnije. Ocepane, da. Ili na turu, a on je dolazio u kratkim pantalonama i leti zimi. S tim što je zimi nosio neke čarape. Duge gaće kao? Ma ne, čarape, baš čarape. Do kolenice, obične? Ne, one dugačke čarape sa štrufnom, koja je bila ispod ovoga. I on je to, nije imao više. Nije imao ništa više. Da. To je bilo veliko siromaštvo u to vreme, iza rata. Masovno su se od ćebića vojnih krojili kaputi zimski i tako. To je bilo onako si. Da. Teško vreme. A čekaj, a gde ti je bila osnovna škola? Ćirilo i Metodije, ali to je stara, sad je Ćirilo i Metodije, ima veliku novu zgradu, to je bila, blizu Pašine Česme je bila, sad je, mislim, tu dom starac ili tako nešto je u toj zgradi gde sam ja išao osnovnu školu. Gde je bila škola? Gde je bila škola, to je bilo... Ali postojao Bulevar Revolucije? Postojao, kako ne, da.
da. A koliko je, dve trake samo? Pa je prošlo samo prošlo... dve trake, samo dve trake i tramvaj, ništa drugo. Tramvaj je išao dok? Išao je do Pašine Česme, do gore, do Kluza. Jasno. Tamo je, od kad ja pamtim, dotle išao tramvaj, i šestice i sedmice. I električni tramvaj? Električni, da, to je. A kako se zove... Jer ali ja... recimo ja pamtim da kad nije radio tramvaj, znaš, recimo 51. druge godine su bile toliko jake zime, da od snega nije mogao da radi. Recimo, da. Znam, po 2-3 dana ne radi tramvaj, kažem. Ja, zbog ne nanosa, zbog snega? Zbog nanosa, snega, dok se to očisti. A autobus? Pa retki su autobusi. Automobili su, recimo, bili čudo. Mi smo igrali loptu na ulici. Na bulevaru? Ne na bulevaru, u ovoj Kozarčevoj, gde sam stanovao, pa... Po 2-3 dana prođe, onda prođe jedan kamion, mi se sklonimo da prođe. Da, ko avion sada. Ko avion da je prošao i onda se vratimo. Recimo, bilo je svetsko čudo kad se udala moja tetka, jer je bilo 8 automobila je došlo za njukanje. To je bio događaj u kraju. Pričalo se o tome da je 8 automobila došlo. Bilo na svadbi. Ko da. Na slonu neko da je došao da... Da, sjajno. A reci mi... Kako su izgledali školski dani tada? Koliko vas je bilo u razredu? Da li su bila pomešana odeljenja? Pomešana, dečaci i devojčice, da, pomešana odeljenja. Bilo nas je po 30-ak. Ali svi smo bili iz istog miljeja. To su ta prigradsko, to je onda bilo prigradsko naselje, praktično, da. To su ta radnička deca, koje, sve je to bilo skromno. Kako da kažem, naše želje su bile velike, mogućnosti sasvim male. Ali dobro, bilo je želja. Bilo je želja, da, recimo, ja nisam nikada zavoleo fudbal, niti se bavio ikad nekim sportom, iz prostog razloga što sam ja loptu igrao s krpenjačom. Od krpe, babo starih čarapa napravljeno. Da, to nije bilo konkretno. I meni je to bilo bez veze. Gledao sam ja, posle kad je počela televizija fudbal, ali već sam bio mator, već to nije bilo za mene. 60. godine sam već imao 14 godina, znaš. Da. Ja sam se već zamomčio, počelo da je sad kod ide na utakmici, bilo bez veze. Ali kažem, u tom periodu kad sam možda mogao da se vežem za sport. Neki sport, prosto ih nije bilo. Da. A je li bilo nekih zanimljivih učitelja da se sećaš? Da, pamtim neke učitelje, pamtim svoju prvu učiteljicu, zvala se Persida Pavlović. Ti bilo se sećaš toga? Ozbiljena dama bila i... onako pravična, prave učiteljice, Bog da je dušu prosti, davno je umrla, bila divna. Da li se sećaš stanja u društvu tada? Znam da je to, pa iz ugla deteta, to je uvek nezahvalno pitanje, jer prosto drugačija je percepcija, drugačije su vrednosti koje deca gledaju, da. Ali opet na neki način možda prepoznaju nešto. Zato znaš pitam. Šta, to je vreme realnog socijalizma, što bi se reklo. A to je bio i početak relativni posle rat. Mislim, pa da, u to vreme su, prošlo, 10 recimo, godina. Mi smo na ulici znali kad dolazi tajna policija. Znalo se. Pa znalo se, zato što prepoznaš. Ne, oni su svi nosili kožne mantile. A, to je kao na filmovima što je... To je ne, nego su oni to namerno nosili. Da bi se prepoznalo. Da bi ih ljudi prepoznavali i da bi ih se plašili. Kako je to rekao, ko je to, Ilija Čvorović veše da. Ili u kom filmu? Da, nekada ono, se znalo tako, kad dolazi. Ne, oni ušte nisu krili da to rade. Tako je. Recimo, kod dede na Slavoje dolazi jedan koji je bio neki naš rođak i on je dolazi, dođe na Slavu, jako je bio komunista i ovo, ne krsti se naravno, i ovo, izvadi pištolj i puca u plafon. Na Slavi, tako. Bože. Za mene bilo čudo, onda uvati pištolj, izvadi metak iz njega i meni stavi za pojas, meni ono pištolj težak, je mali. Obesni su bili. A jesu? Obesni su bili. Jer, eto, dok smo pričali, dok smo dolazili ovde, na primer, sad, što sam stariji i što više prepoznajem neke situacije, a počeo sam malo da se interesujem i za tu istoriju, i onda porazno mi je kad vidim i kad shvatim koliko pobednici pišu istoriju, skroz unazad. Znači, i... ne samo istoriju. Sve je uglavnom, sve je opkroisano. Tako je. Sve je opkroisano, sve je dotrano. U kolima smo razgovarali o demokratiji, o ovome. Ja sam prošao ceo fakultet, srednju školu, ovo, a tek sam pre 10 godina shvatio... Radio sam nešto o Sokratu, Platona. Mm-hmm. I tek sam onda shvatio o čemu se radi.
Prva demokratija je krenula u Atini sa 30.000 građana. Ja sam uvijek mislio da oni rade nešto u Atini i da ovo, i onda oni samo upravljaju, to svi su ravnopravni, svi glasaju. A ne, to uopšte nije bilo to. Oko Atine je bilo 200.000 robova po selim, koji su radili za ove Atinjane. A ovi su živjeli besplatno. Ovi su, tako, ovi su plasirali demokratiju, razgovarali o ljudskim pravima, o ovome. I kad pogledaš demokratije, se da danas ničemu nije promijenila. To i dalje robovlasnički sistem. Samo što je u rukavicama. Da, samo što više nema okova, nego ti da platu. Umjesto da, pošto ona ima obavezu roba da hrani i da oblači. A sad su ga samo drugačije nazvali. Rob je bio životinja koja govori. Da. Znači mora da ga hrani, a sad ne mora. Sad mu da platu 32.000 i kaže, evo sad ti, ali imaš da platiš struju, televiziju, ovo sve. Sve mu to uzme kroz ovo i ovaj radi za neku bednu siću, mu radi 12 sati dnevno. Da. Ništa se nije promenilo, sve isto. Da, to je to što je porazno kad čovjek shvati. 4.000 godina se ništa nije promenilo. Da. Ajde, doćemo i do toga. Ajde sad reci mi, i onda završio si osnovnu školu tu, i onda šta se desilo, je li ima neka anegdota iz osnovne škole ili iz tog perioda da ti onako padne na pamet da je podelimo? Pa ne, ali sam tu odlučio da budem glumac. E, pa bravo, u osnovnoj? U petom razredu sam odlučio da budem glumac. Pa bili smo negdje na nekom, kako to danas kažu, izletu, nije izlet, nego ono kad je 2-3 dana si negde. A, pa jeste, to su kao, ima dvodnevni izlet. Tako, to nešto, da. To je rekreativna. Kao i bili smo negde i onda smo svi razgovarali o tome šta će ko da, šta bi bude. Ko želeo da bude. Da? Lepo. I ja nikako nisam mogao da se odlučim. Ja sam želio da budem lekar, da spasavam ljude. Ali sam onda želio da budem oficir. Znaš, da komandujem u nekom ratu. Pa sam želio da budem pilot. I onda sam odjednom osvestio, gledajući neki film, da sam nekog glumca video sad ovdje, a sad ga je... Pa rekao, ja to mogu da budem tako sve to. Tako je, bravo. I tako sam izabrao. I onda sam rekao, znam da sam sa tog izleta napisao mami pismo, ja sam odlučio šta ću da radim, ja ću biti glumac. Dobro, znači iskra je tu počela. Da. I onda se sve ukazivalo ka tome. Da, onda sam otišao u amatersko pozorište, zvalo se Pista, kod Vuk Karadžića. Dom kulture Vuk Karadžić, bilo na trećem spratu. Tu sam upoznao... To je tad bilo u petom razredu, odmah si otišao? Ne, to je bilo u srednjoj školi. U srednjoj školi sam otišao tamo i tamo sam upoznao jednog momka koji je bio malo niži od mene, koji isto bio zaljubljenik u glumu. Otišli smo zajedno na radnu akciju. I onda me on terao da učimo skečeve, on je znao na pamet. I svako večer smo pored Logarske vatre, oni i ja izvodili skeče. Drugima. Svojoj brigadi. Jasno. I to je bilo, tu sam se zarazio scenu. Sa aplauzom i to. Inače, taj momak se zove Ivan Biker. Nemoj me zezati. Da, mi smo zajedno bili na dve radne akcije i od onda, on je primljen pre mene godinu dana. On je i stariji nešto pola godine od mene ili skoro godinu dana. Ja sam, rekao sam ti 29. On je nešto da lapri ili maj, tako nešto. On je primljen u prvom cuvu i ja u drugom. A, ovo si lepo plasirao. Sjajno. A reci mi, ali vidiš, šta je zanimljivo, opet si, znači, osjetio si peti razred, osjetio si šta želiš da budeš. Nisam mogao da se odlučim. Ne, naravno, ali nije važno. Ti si rešio u tom, čak da je to bilo, svi su rekli nešto, moram ja nešto da kažem, da. Ali si ti nešto, video si smer u kom želiš da ideš. Iako se on sigurno vremenom menjao malo više ovamo, malo više onamo, ali je vuklo ka tome. I posle kažeš, otišao si u amatersko pozorište, znači bio si svestan gde želiš da ideš, da, u kom smeru. Apsolutno. E sad... A kako su ukućani gledali na to? Da li si imao podršku baki i deke? Imao sam podršku bake, od dede ne. Šta je deda govorio? Dede je to bilo neozbiljno zanimanje. Da, to je glumac, to je... Čak mu je jedan prijatelj, Bože, kad sam igrao prvu ulogu na televiziji, Vreme smrti, mislim da se... Nije Vreme smrti,
jeste Boga mi vreme smrti ili tako nešto, Save Mrmak je režirao, ja sam dobio prvu veću ulogu, pa je to nekad bilo na televiziji biti. I onda su celkom širu gledao, ja se pojavio, bio sam druga godina na akademiji. I moj deda stao na plot i sad prolazi jedna komšinica i kaže, zdravo vas, kaže, zdravo, gledala sam ti unuka sinoć na televiziji, a deda sam ponosno, kaže, jeste, jeste, bio je. Šta ćeš, mora i to neko da radi. Dede, hteo te bije. Da. Jer je to bilo nesrećan poziv. Da, jasno. Jasno, to je kasnije je postao da kažeš... Pa ne, među ozbiljnim svetom to je uvek bilo... Ti znaš se glumci nisu sahranjivali na grobljima u srednjem veku. Uopšte, kao bezbožnici su sahranjivani van grob. Niža rasa. Bića, niže zanimanje. Da. Za sprdanje je bilo, čim se ti kerebečiš i kliberiš, automatski nisi ozbiljan, nisi odrastao. Ma. I odma... Pa mislim da je tu negde tajna. Ja mislim da je cela ta tajna glume je odbijanje da se odraste. Ajde da se igram. Da, ali na primer, to je bogatstvo. A, naravno, pa i to, koji bi se glumac mi... menjao za bilo šta drugo? Ni za pa ni jedan, pa naravno. Mislim, ja često imam sa suprugom svojom. Da. Pa prepirke, svi. Zato što... I sami sa sobom, svi. O, da. Ali gde bi ti imao ovu, gde bi ovoliko razvio svoju maštu, gde bi ovoliko uživo u svom poslu, to ne... Ne znam, razgovarao sam sa... Radio sam s nekim koleginicama u školici glume, ali tako nešto, pa sam pričao sa tom decom nekom, ili tako nešto, i neko dete je prokomentarisalo, ono ide u školicu glume, i prokomentarisalo kako su roditelji rekli u fazonu, ne treba se baviš glumom, tu ne možeš da preživiš, ili tako nešto. I sad naravno, ajde budimo realni, znači stvarno je teško, ako nemaš stalno zaposlenje, ti onda... zavisiš od mnogih faktora. I ako imaš stalno, plate su uvijek toliko male bile u pozorištu, da je bilo teško preživeti. Jeste. E, ali, naravno, ništa ja nisam hteo, nikada ja neću da govorim glupo je preko roditelja, ali hoću da kažem da ispunjenje, ne gluma, koju umetno, ne samo gluma, ali koju umetnost donosi biću, ja mislim da ni jedan drugi poziv ne može da donese. Govorim o umetnosti. Slažem se. Jer... Ali moram nešto da ti kažem. Da. Vidi, ja nikad za sebe nisam rekao da sam umetnik. Se ću teći zbog čega. Nikada. I to sve mene znam da nikad nije rekao ni Bata Živojinović. Svi ostali uglavnom govore da se bave umetnošću ili da su umetnici. Dobro. Ili da su značajni umetnici, eminentni umetnici i tako dalje. Zašto ja ne govorim to? Ja sam se upisao na akademiju i bio sam, shvataš da je tamo 800 ljudi bilo na prijemnom ispitu, a primjeno je nas 12. Pa, to je ja sam se osjećao odabranim, ja sam se osjećao, kako da ti kažem, posebnim. I onda mi se dogodilo to što me potpuno otreznilo. Uveče neki program, 10. pred kraj, ono, BBC intervju sa Laurence Olivier koje napušta pozorište. To je 60 i recimo 6 ili 7. Zašto? On prestaje da glumi u pozorištu. Sad će igrati samo na filmu i Hollywood. Na radiju. Jer je ostario i bolestan i tako dalje. I to je jedan divan intervju, jedan visok intelektualac, jedan najveći glumac tog perioda. I ovo koji govori divno o svemu, priča o svojim ulogom ovome, ali ova reporterka, verovatno opčinjena time da preko puta nje sedi Laurence Olivier, malo pa kaže, vi kao veliki umetnik, pa tako veliki umetnici kao vi, pa kad je to valjda peti put uradila, on je rekao, ja mogu nešto da zamolim, nemojte mi govoriti da sam veliki umetnik. Pa kako niste, pa vi ste igrali Hamleta, pa vi... Pa kaže, tačno, sve sam ja doradio. Ali znate šta? U celoj mojoj karijeri i onda je rekao da je igrao u skoro svim Šekspirovim komadima. I to glavne uloge. Da je snimio filmove da se smrzneš. Kaže, u celoj mojoj karijeri ja mogu da nabrojim 2 ili možda 3, a ona kaže filma, ne, trenutka. Trenutka u karijeri kad mogu da kažem da sam na trenutak dodirnuo to što bih smeo da nazovem umetnost. Da. Ja sam se uvatio, rekao, pa ako ovaj čovek kaže,
Pa, kako ja mogu? I onda sam gledao kako devojčice koje snime single kažu, ja kao umetnica... Da, a dobro, naravno. Nikad za sebe nisam rekao da sam zbog toga. Ne, naravno. I pazi, ja se sećam i ti Tika kada smo počeli sve to govorimo, isto mi je ostala ona slika u glavi. Doduše, ja mislim da je Tika to rekao, da je pominjao na FDU kad su oni studirali. Pa kada je rekao da ih profesor gledao od ozgo, a oni kao mravi šetaju, odnosno kao radnici, kao zanatlije, tako reći, probajući to što treba da rade. Pa gluma jeste zanat. Jeste, upravo to. Absolutno. I, eto, i kada smo završili glumu, na kraju sve se svodi da želja je ta koja te usmerava ka tome što radiš. Trajanje. A trajanje i iskustvo te čini to što jesi. Samo trajanje, veri. I ako imaš sreće... Jer trajanje i iskustvo. Da. I ako imaš sreće i mogućnosti da radiš puno, bit ćeš sve bolji i bolji. Tačno. Jer ako nemaš, onda ćeš obiti to što jesi, ali nećeš dostići taj kapacitet koji možeš da dostigneš, ali to su sad neke druge priče. Dobro, ajde da se vratimo onda. Pomenuo si u kolima... Zanat, srednja škola. Šta da, se dogodilo? Nešto se dogodilo, prosto šta je bilo posle osnovne škole? Meni otac nije živeo u Srbiji. Moj otac je bio informbirovac. I prebegao je u Rumuniju 48. Aha. I onda se još nije, on se vratio dve godine posle toga. Ali to je, moj Tito je tek onda dozvolio da se da, vrati. Da. Odnosno rekao je neće da zaglave da, goli otak. Zatvor, da. I on se vratio 60. Ne, on je bio tu 12 godina, bio tamo završio fakultet i sve. Gde, u Rumuniji? U Rumuniji, da. Aha. I tamo bio zatvor u 5 godina, a osudili ga kao jugoslovenskog špijuna. Ma nadrlje, onako, potpuno. To je zato pre se, zato fakulteta se, ili posle fakulteta? Počeo je fakultet, pa je u zatvor, pa... Zato je moj deda, koji je bio stariji čovjek već, hteo da ja što primim nešto u rukama. Jasno. I zato sam ja otišao na zanat atničarski i završio zanat. I kad sam ja završio, ja sam konkurisao na akademiji, već sam bio u amaterskom pozorištu, Behjariv je prošao, Lana je prošao, koji je isto bio s nama, a ja sam otpao, ali sam zato primljen bi sledeće godine. Mm-hmm. A sad ne znam zašto sam ti ovo počeo da pričam. Ja sam te pitao za srednju školu. Odnosno... A da, zbog srednje škole. Da. Zbog srednje škole, zanat. I, možda je trenutak da pomenem, još si me pitao malo pre u kolima, ja i pišem pomalo. Aha, je li tad počelo? Da, a osvestio sam negde u sebi kad je to počelo da to prepoznajem. Mm-hmm. Prva godinu mi je vodio tamo, onda u to vreme su sve 4 godine 4 profesora bilo. A dobro, aj sad mora da te prekinem, da vratimo, znači, ok, zanatsku školu si završio i rešio si ideš na fakultet. I sad, prve godine, kažeš, nisi upisao. Te godine nisam upisao kad sam završio na jesen. Nastavio si amatersko pozorište. Nastavio sam amatersko pozorište. A jesu ti Lane i Bekjarev pričali kako je, si ih pa vidio? Pa nisu dolazili, nisu imali vremena. Pa nisu imali vremena. Ja sam poslije, kad sam je otišao, shvatio zašto nisu. Zašto nisu, oni su retko dolazili jednomesečno ili ono. Dobro. Zate, nisu imali vremena. A da li te taj prvi neuspeh pokolebao ili nije? Ne, nije. Ja sam negde bio siguran da... Nisam se ozbiljno ni spremio, moram da priznam. Mm-hmm. Ja sam smatrao kao i svi klinci da ja tamo treba dođenuća da me vidim, da me uzmu. Da, nisam znao jednu strofu pesme, nisam, taj monolog, onda je bila pesma i monolog, vrlo dopunjavao svojim rečima. Idući godin sam se ozbiljno spremio i naučio sam celu monodramu od 20 minuta. A ko je vodio amatersko pozorište, neki glumac ili... Miroslav Petrović, glumac Narodnog pozorišta, a posle Uroš Glovacki, opet glumac Terazije. Aha, jel si imao od njih pomoć u pripremi? Ne, oni su samo spremali predstave. Predstave amaterski, a u pripremi jedan stari student glume me, Nikola Rodić, ne vjerujem da ga znaš, on me čuo i dao mi neke savete. Dobro. I znači, koje godine si upisao akademiju? 65. Koja se nalazila gde? U Knez Mihajlovi. Centri, na sred Knez Mihajlova. Čekaj, gde je to sada? Ko je tu to ulica? To je kafana Kolarac. Iznad je bila akademija.
Čekaj, ali kafana Kolarac, ako ideš ka Kalemegdanu, sa desne strane? Sa desne strane, da. Ali akademija je imala 3 zgrade. Sa desne strane su bile to iznad Kolaraca, 4 učionici i tu je bila gluma, prva, druga, treća, četvrta godina. Čekaj, zar to nije deo zgrade kapetan Mišinog zdanja? Nije. A preko puta toga, tu je nekada bila robna kuća, tu je bio dekanat, preko puta ulice, znači s leve strane dekanat, a na zadnjem spratu je bila ogromna jedna učionica koja je služila, gde smo svi slušali istoriju književnosti ili istoriju svetske drame ili što ja znam. Tu je bila opšta jedna učionica velika. I bila je i treća sala u Vuka Karadžića, preko puta kafane Proleće, otprilike malo ukos ovako, tu je bila jedna isto velika prostorija, ali tu smo slušali, tu su bile mačevanje, ove, senske borbe, tehnika glasa, balet, senske igre, da. Bila je rasturena po... Opo, dobro, imalo tu šetanja do Vuka posle da se ode... Do Vuka. Ne znam, Vuka Karadžića, to je na sledeću ulicu. To... A, Vuka Karadžić ulica, izvini, ja mislio... Da, sve je bilo na 5 minuta od ovoga. Da, sjajno. I znači, tu si shvatio da je to... Ajde, sad se vrati na ovo. Za pisanje. Profesor Bajčetić me zaustavio posle časa i rekao mi, pošto on s nama mnogo razgovarao i ovo, kaže, Boško, vi malo zaostajete za... ostalim kolegama sa informacijama, sa time šta ste pročitali, morate to da nadoknadite. Ja kažem, profesore, šta da nadoknadim, ja sam pročitao sve što je gradio za gimnaziju, recimo logiku, psihologiju, geografiju, istoriju. To si samo inicijativno čitao? Ne, pošto sam znao da ću da polažem dopunski. Da, moralo je da. Ja sam to i polagao, srpski jezik, i ja sam to sve spremao i položio. A on mi je rekao, ne, čitajte drame. I mene to dosta, kako ti kažem, prvo pogodilo, onda sam shvatio da to jeste neki pravi put. Mm-hmm. I ja sam od onda, znači od prve do treće godine, to je možda bilo, ako u oktobru počinje, to je bilo početkom novembra. Ja nijednom nisam legao da spavam dok ne pročitam dramu. Da, koje je to bogatstvo. I nisam, onu koju nađem. Jasno. Moram da priznam da sam neki put gledao koja je tanja. Nije važno. Jer mi, kako sam umoran, onda kupim neku tanku da bi pre pročitao, ali svejedno, ja mislim da sam par hiljada drama pročitao, naravno da se mnogih više uopšte ne sećam, čak ni to veče znam, već ujutro to iščili, ali pošto znaš da pišem, da se bavim adaptacijama i tako, sad mi se verovatno iz tog sećanja to samo iz tih fioka, iz tih fioka vrati nazad i ja to dosta lako uradim. Sad evo pravimo predstavu, ima 38 strana recimo teksta, ja sam to napravio za manje od 7 dana. Sjajno. Samo sam pokupio informacije i to se slilo. Inače, predstava o Milivoju Živanoviću, velikom. Zapravo ne samo o njemu, nego o Milivoju, o Žanki Stokić, o Bobi... Vojsilović. Ne, Bobi, Bože, Ljubinki Bobić i o... Da, jasno. Da, njih četvoru stvari, da, i Milivoju Živanović. Dobro, da. A reci mi, kako su onda tekli... Kako su počeli da teku studentski dani, znači iznenadilo te to što si non stop na fakultetu? To je bilo šok za mene, ali sam prihvatio to i tako sam živeo 4 godine potpuno. To je bilo potpuno zauzeto, recimo u 8 su počinjala predavanja, znači ja sam u 7 morao iz Pašen Česme da krene, da uvatim drama i da stigne, od 8 do 2 su bila predavanja tehnička, ova, stručna. Od 2 do 4 smo spremali vežbe za glumu, od 4 do 7 je bila gluma, a u pola 8 je već počinjala predstavu u Narodnom pozorištu, pošto smo imali obavezu da gledamo pozorišne predstave. Ja sam išao svako večer da gledam. Da. I ja sam kući dolazio 12:30. Onda spavao do pola 7, baka me budi, doručkujem nešto u 7, krećem i tako 4 godine. Dobro, sjajno. A reci mi, s kim si bio na klasi? Na klasi sam bio s Brankom Cvejićem, mm-hmm, sa Draganom Zarićem, sa Ljeljanom Gazdić, Gorjanom Janjić. Kasnije su nam se priključili neki momci koji su
iz Makedonije koji su odlazili da služe vojsku, pa se vraćali i onda završavali s nama i tako. Snežana Stameska iz Skoplja je bila isto, pa dosta nas je velika grupa bila tu koja je diplomirala. A reci mi, aj sad malo se vratim opet na pisanje, rekao si da ti je klica pisanja verovatno se zasnivala na toj, na tolikom čitanju. Jasno, sigurno. Na tome, jer to je, kasnije sam mnogo saznao da u stvari ima samo 7 dramskih situacija uopšte u svetskoj književnosti. Aha. Ali je, ima pod varijanti, koliko hoćeš, svako kombinacija i sve. I onda sam, mada sam i ostao zaljubljen u to romantično pozorište, evo i danas igram već 5 godina Mitke to u Koštani. Ja volim tu vrstu pozorišta, to je... Ja znam da je to starinsko pozorište, da mnogi nemaju afiniteta prema tome, ali je prvo pozorište koje sam ja gledao bilo je tako. Mm-hmm. Ja sam tako pozorište zavolao i eto, ostao u njemu. I znači, studirao si, sad, malo si mi zbunio, u nekom trenutku si rekao 3 godine, a dobro, 4. je verovatno priprema diplomske bila, ili je isto kao i sada? 4. je isto kao i ova bila, 4. godina je bila... Diplomska predstava. Isto su bile vežbe, naravno spremala se diplomska predstava u 4. godini, ali smo imali recimo zadnji semestar 3. i 1. semestar 4. smo imali Matu Milošević kao vanrednog profesora, profesora gost. Od njega sam najviše naučio. Svi, ja mislim, najviše, uz dužno poštovanje prema svim našim mojim profesorima koji su bili... Nisi rekao ko je bio u kojoj godini? Prvo je bilo Bajčetićem. Bajčetić, u drugoj je bila Ognjenka Milićević, u trećoj Minja Dedić, a četvrtu Mate Milošević. Sve imena. Sve imena, da. I da, pa baš od koga imaš da naučiš... Kako ne, nikad neću zaboraviti savete koje nam je dao Mata na kraju. Rekao nam je, kaže, znate, deco, dobit ćete ulogu sa kojom ne znate šta ćete. Pa rekao, profesor, šta da radimo onda? Pa kaže, to je jako jednostavno. Naučite tekst dobro, kažite ga glasno i nemojte smetati onima koji znaju šta će se ovo. Sjajno. Fenomenal. Može li jasnije i kraće? Fenomenal. On je bio, Mate je bio čudo čovjek. Radio sam monol Hamleta. Jedan i... On je dopuštao da mu se suprotstavljam. Ja ne, pitao zašto ste to uradili, detalj jedan. Ja kažem, pa mislio sam da će to biti očigledno i sad njemu objašnjavam to. On me gleda i kaže, Boško, ja sam celog života mislio kao vi sam. Nikad nisam postao veliki glumac. Ja sam postao ime, više sam poznat kao reditelj, poštovan sam i kao glumac, ali nikad nisam postao veliki glumac. A Milivoje Živanović nikad ništa u životu nije mislio. Da. Ali je postao veliki glumac. Glumac ne sme da misli, nego da radi. Hajde malo da skrenemo sa glume. Reci mi, znači, tih dana, tih godina studiranja, a bio si u centru grada i sve. Kako su bila dešavanja? Mislim, svestan sam, rekao si, nisi imao vremena. Ali, da, nisam ali, imao dobro, vremena. Opet, ne mislim na izlaske obavezno, ali ajde opet pokušava malo da vidim pa to stanje u društvu. Društveni život nije bio, da ti nije kažem. Bio. I društveni život nije bio u ovom smislu da je bilo... Prvo, recimo, mladi nisu odlazili u kafane, su bile kafane... kao iz turske hasabe, sa kariranim stolnjacima, sa kuvanim jajima na sredini. Da. Nije bilo ništa izići u kafanu. Odlazilo su u kafanu uglavnom da se jede na ćevape i ovo retko koje, ovi koji piju su dolazili da popiju kafu i 2 vinjaka. Da. A posle predstave u klubu? To je bilo drugo. Klub Narodnog pozorišta je bilo drugo. Tu je bio praktično srce pozorišta. Jer tu su dolazili novinari, televizijski urednici, glumci iz drugih pozorišta. To je bilo, što bi Nušić rekao, cvet građanstva. To se svako večer nešto događalo. To je bilo onako fenomenalno. I dobro, odmah si posle fakulteta počeo da radiš u Narodnom pozorištu. U 3. godini su me pozvali da igram u Tihom Donu 67. godine.
69. su me primili za stalnog člana i nisam mrdno iz Narodnog pozorišta nigde. 40 godina, tu sam i otišao u penziju, a skoro sam se uplašio jer sam shvatio da sam predstavi pravio samo u 4 pozorišta u životu. Znači, Narodno, pozorište Slavija, pozorište Zora Radmilović u Zaječaru i pozorište Narodni iz Užica. Samo tamo, za tim scenama. Ja sam na 4 mesta samo, evo, 56. godine. A to je splet okolnosti? Splet okolnosti je takav. Da. No, igrao sam ja na drugim scenama, ali mislim, gde sam pravio predstav? Ja sam, gostovao si, da, sa svojim, sa da, Narodnim pozorištem si da, išao. Da. To je onako, to me onako zapanjilo kad sam osvestio pre neki dan. Da. Ja sam uvijek mislio da sam to mnogo više radio. Da. Nije. A reci mi, kako 68. kad su bila ona previranja neka, ona oko studentarije i sve, da li to uticalo na... Jeste, onda su, ja recimo, sam iste generacije s Ljubišom Ristićem. Mm-hmm. Ljubiša se eksponira tu u tim... Tada, jeste. On je već je bio levičar, on je sin generala, jedna... Nije mi se dopadao na akademiji. Moram da priznam, ja sam kod svih igrao u vežbama, pošto smo imali obavezu mi iz glume da igramo u vežbama reditelja, sve kod njega. On me nikad nije pozvao, meni je bilo sve jedno što ne igra kod njega. I sad nećeš verovati nešto, kad god se vidimo, mi se Bog zna kako pozdravimo. Nikada nisam radio kod njega. Da. Niti sam ikad otišao kod njega u pozorište tamo. Da. Ali sam doživeo kao veliku nepravdu ovo što se njemu dogodilo. On se čovjek uvijek bavio politikom i zato je i stradao. Mm-hmm. Jel? Ali ne može, ako on do toga da mu se uzme ono, meni se ne dopadaju njegove predstave, da me razumeš, da me ne dobro. Razumeš dobro. Ali kada pitaš nekog stranca u jugoslovenskom pozorištu, prvo će njegov on će ti prvo reći, a Ljubiša Ristić. Da. A taj čovjek zadnjih 20 godina nije režirao ništa. Da. Ne daju mu da radi. Zvanično, u svom pozorištu... U svom, ove da. Godine je dobio i neku prvi put dotaciju, je dobio da možda plati struju, da možda plati... Da, ima i priča da će čak i to pozorište da se radi, to sam da, čuo, da. Ali... To je nepravo, ali namjerno sam ti sve ovo rekao za njega da shvatiš da nema nikakvu... Jasno. Prosto srećemo se jednom u 5 godina. Da. Slučajno u avionu sam ga jednom sreo, ja sad ga nisam vidio zadnji 6-7 godina. Da. Ali prosto doživljavam tu kao ogromnu nepravdu prema njemu. Da. Pa dobro, eto tako, što kaže, politička mišljenja, uverenja utiču na razne, na sudbine. Da. Iz tih ljudi. I onda, znači, krenuo si radiš u Narodnom pozorištu, kako je to sve teklo? Jesi bio zadovoljan? Pa da ti kažem, to kad kreneš da odeš u pozorište, onda prvo što te nauče, to da ništa ne znaš. Odmah sam doživio da me glumac okrene leđima publici. Namjerno, samo odu iza mene, ja se okrećem za njim ko muva. I oni poslali stari glumci, kažu, budalo, pa nemoj, onda preko ramena s njim razgovaraj, nam publika došla da te vidi. Te stvari učiš. Onda šta isto učiš? Učiš da Narodno pozorište, aj sad da ne zameri neko, pa svaki cigah hvali svoga konja, ali Narodno pozorište je jedino pravo pozorište u Beogradu. Zato što ima 4 galerije. Mm-hmm. I u Narodnom pozorištu, kad glumiš, moraju da te čuju na 4. galeriji. Tako je. Tako da su bili veliki glumci, su dolazili sjajni glumci. Namjerno neću da im kažem ime i odlazili posle 2 predstave. I su uplaše. Da. Iziđu u onu rupu, pogledi i uplaše se. Da. Jedan sjajan glumac je posle 2 predstave rekao, ja ne mogu više ovo, izvinjavam se. A Mrgud Radovanović mi čak rekao, posle prve predstave zajedno smo igrali u Život je san, rekao mi je posle premijere, Boško, ja sam večeras postao glumac. Rekao, Mrgude, šta pričaš, bre, imaš i moje godine, 70 godina. Kaže, Boško, ja sam prvi put bio u pozorištu koji ima galeriju. On je u svom zdravstvu imao balkon. Jasno, razumem. To je malo veća spavaća soba. A ovo je galerije gore, mora se čuje. Da, ja sam... Čak su stari glumci imali jedno poetično, ja volim poeziju. Čak su stari glumci imali poetično, kaže,
kad glumac Narodnog pozorišta ode, ode visoko. Mm-hmm. Ja sam rekao, gdje to ode visoko? Pa kaže, na četvrtu galeriju. Šta je višlje od četvrte galerije? Svi se tu mi muvamo tamo negdje gore da imamo šta se radi doma. Da, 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 da. Tako da sam uvijek setan malo kad pogledam u pozorište na četvrtu galeriju. Da. Tamo se stoji to, inače, znam, ja gdje sam, se stoji, da. Ja sam gledao, sa četvrte galerije sam gledao Kirjanju Pecinog i tvog, Uči Čaperu. Da. I ovaj, tako da, za vreme studija. Eto, neki ljudi, odlaze ljudi, znaš. Pa, život, strašno, da, krivo, mislim, strašno. Mislim da se radi. Ovaj, reci mi, jesi uspeo, mislim, to me sad, ja sad pravim paralele, jer, ok, imam vremena da razmišljam. I onda, da li su to, šta bi bilo kad bi bilo, ili kako, ok, imao sam i sreću, i ja kažem, učestvovao sam u nekim predstavama u Narodnom pozorištu, ono, civilna vojska, pa Zečiji nasip, yes. Pa sam upoznao ja tu rupu, da kažem, i sve to, i opet dok smo studirali, dok smo dolazili, gledamo i tebe, i Tiku, i sve, baš skoro, ne znam šta sam išao da gledam, nije Prokleta avlija, je li tako? Je li Prokleta avlija? Nije Prokleta avlija. Ne, nego je ovaj... Nešta krva, ne? Ne, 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 ne. U Narodnom igra Makedonaca. Ovaj, znam, i Ljuba. Ivanov ili... Ne, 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 bre... Znam igra ovoga, brate... Dobro. U svakom slučaju, nisam posle dugo vremena, posle dugo vremena sam došao da gledam predstavu. Setio sam se. Kao u studentskim danima, znači ono, gledam onaj plafon i sve, i opet opčinjen, znači dugo nisam bio stvarno opčinjen. Ovaj, da li, jesi li zadovoljan Narodnim pozorištem, odnosno, da li ti je žao, da li, kako se desi, na primjer, ono, kapiram, svaki glumac kada krene da radi, želi svako da radi, sve, jeli, sve, a onda dođeš u situaciju gde nas biraju. Što kaže, to je ovaj Kovačević rekao, Siniša, kaže, zašto on nije postao glumac? I kaže, pa zato što te biraju, a ja neću da me neko bira, hoću ja da biram. Kaže. Da. Ovo, ima toga, dosta ima, naravno, pozorište Ajkova, znaš, koja guta ljude. Ja se trudim da mene to ne uhvati, ali uglavnom svi glumci stari koji se odlaze gorki iz Narodnog pozorišta, niko ih se ne seti. Ja se sjećam da prvi šok, ali naravno da se nisam naljutio. Narodno pozorište ima pravilo, možeš za svoju predstavu dobiješ 50% kartu jeftinije, ali možeš dve. Jasno, jasno, da. Ja sam otišao u penziju, potpuno zaboravajući da sam otišao u penziju, dođe mi, kaže, molim vas, dajte mi za veliku dramu, to je moj sin da gleda dve karte. Pa kaže, ne mogu da vam dam. Pa kaže, zašto je prodato sve? Pa kaže, nije, vi više niste naš član. Pa nemoj me zezati. Mama, ja sam penzioner, vi ste sad spoljni saradnik i vama ne smem da dam. Bože. Recimo, to nije rešeno. Da. Ne radi se o to, ona je dobila, jasno, jasno. Ona je dobila naredbu da ne sme da da nikome, ne, ko nije, ne, jasno, to nije do nje, ali to nije do nje uopšte, nego jasno. Nije nevaspitanje u pitanju, nego prosto nije rešeno. Da. Da, to nije u redu, prosto nije u redu. A to Jugosloveni umeju da urade, Jugosloveni to, iako je uvek je bila rivalitet između ta dva pozorišta, pritom je manji je bio iz jugoslovenskog dramskog prema narodnom, koliki je bio otpor narodnog prema jugoslovenskog dramskog. Pa zato što je novina. Da, zato je moderna. Raša Plaović je govorio, hudežestvena opereta u Maršala Tita. To je bilo šljaga. Ovaj, a zašto sam te ovo pitao? Jer... Znaš da sa klasićima gledao si neke naše predstave, ovaj, u stvari shvatio sam da smo došli u situaciju da ako već nemamo mogućnost da radimo tamo što bi hteli, onda tražimo da mogućnost da to omogućimo sebi. I onda smo mi tako krenuli da radimo predstave.
Da li ja to ako radim 20 godina za njih. Tako je, ali htio sam da to povežem. Da li je i pisanje tako počelo kod tebe? Da li si, prvo ja vidim, ti si Bukefala. Da, napisao još 87. 87. A pisao sam ga 10 godina. Dugo sam ga pisao. Dobre. Ali ti to prvo delo? Prvo delo, da. A napisao sam ga zato što sam jedan, znači, 77. 8. 10 godina sam ga pisao sa pauzom. Sam gledao emisiju Nemačku gde se pojavio jedna starica. Interesantno onako priča, učiteljice u pitanju. Rekao, šta sad ovu babu? Ja iz razgovora posle shvatam, ona je bila Hitlerova učiteljica. I ona priča o Hitleru kad je bio mali. O, to je interesantno. Kako je bio interesantno dete, preosjetljivo. Priča najnormalnije o Hitleru. Kao... Pa, o detetu priča, kao ne priča o Hitleru. Da. Tako je, ja sam to večer rekao, pa to bi bilo sjajno napisati dramu o tome. I onda sam seo prvi put to, a onda sam rekao, čekaj, polako. Je li imamo nekog boljih primjer? Da. I onda sam prošao kroz, sjetim se da Aleksandar Maked, najveći osvajač na svetu, imao je najvećeg učitelja na svetu, Aristotela. Da. I onda sam izmislio onaj ženski lik, još jedan koji je tu, i napisao dramu, a Bogom je sam i drugo pisao. Niko nije teo da je pogleda. Onda je... A gde si pokušavao? Moja žena je dala Ljubi Tatiću, pošto je ona smatrala da Aristotela tradiga Ljuba Tatić. Da. Ljubar se nije ni javio. Rekao je da će Brani Đorđeviću profesoru i na jednoj sahrani ja sretnem Branu Đorđevića. Kažem, profesore, pa baš te, Boško, kako, Bog zna kako je bio divan. Ali ti on, izvini, on ti je bio profesor dikcije, da. Baš smo bili prijatelji. Pa rekao, baš ste mogli da me zaokrenete, da me kažete da mi ne valja ništa drama. Da. Kaže, koja drama? Pa rekao, ono što on dao Ljuba Tadić? A nije mu ni dao. Kaže, mu nije ni dao. Ajde, kaže, idem ja za Niš danas, možda mi doneseš danas? Rekao, mogu. I odim kući, imao sam otkucan primjerak, dođem, dam mu to i on otputuje za Niš. I uveče mi zove telefon. Boško, ja sam pročito drama. Rekao, dobro, kažite mi sad šta. Pa kaže, nemam šta da ti kažem, ja sam je već stavio na repertoar u Nišu, spremat će se tvoja drama od iduće. Sjajno. Nije kraj. Posle mesec dana, kaže, dođi na probu da vidiš. Ja dođem, odemo kod upravnika pozorišta, sednemo, sipa viski, ovo. Stoji tekst drama i Brana kaže, samo da kažem Bošku, vidi na strani, ja više uopšte ne znam koja je strana. Da. Ne znam ni koje rečenice. On kaže, sve ti ide integralno, samo ova rečenica mi je bila viša. Ja se nagnem i pročitam. I prvo mi misao, pa ako je ovo izbacio, onda je kao... Da. Zašto uopšte igrao je kvom da koji izbacio ovu rečenicu? Ja danas ne znam koja je rečenica. Uopšte, danas ne mogu da ti kažem da je rečenica. Samo je toliko pogodilo da sam dobio tehikardiju. Stvarno? I ja sam izišao na terasu, otvorio vrata kao na terasu i proradi racio. Onda kažem, čekaj, koja je rečenica? I sad, minut posle ne mogu da setim koja je. A čekaj, a da je uzeo neku drugu? Ja sam shvatio da bilo koju da mi je uzeo, ja bi isto reakao. Kao dete, a? Kao to, ne, to ne diraj. To, palice. I onda kad su radili u ovome, Radovan Miljanić radio u Narodnom, onda me ta reditelj kako je radila pozvala i rekla, znate šta, meni je neprijatno, ja sam dosta štrihovalo. Možda radi šta hoćeš, ja sam to preboleo. Da. E, a to je, tako si počeo konkretno da pišeš? Tako sam počeo, onda su počeli kolege, ajde uradim i ono, da sam za sebe pravio sve što sam uradio, uglavnom od ovih 20 godina sam ja adaptirao. A to su adaptacije. Si uglavnom drame pisao? Da li si pisao neku... Nisam, adaptacije sam uglavnom radio. Moja originalna drama je jedino Bukefala. Ovo su sve, recimo ovo sve što radimo, to je, ima malo i moga tu, ali to je većinom Nušić, većinom je uspomene, uzimanje materijala i pravljenje od toga dramskih situacija. Da.
A reci mi, pošto znam da voliš poeziju, jesi pisao poeziju? Ne, nikad. Stvarno? Ali sam u celog života bio zaljubljen u poeziju. A kako nisi počinjao da pišeš? Pa nije mi... Nisi imao... Nije te... Ja sam tu svoju potrebu za poezijom... Kroz govorenje. Recimo, kroz govorenje i drugo, nekada je bilo teatar poezije u Beogradu. No da to znaš. Đura Salaj. Uh-huh. To je bio teatar poezije. Da. I tu se prodavala, tapkali su karte. Recimo, ispovest Mangupa Sergeja Jesenjina, tapkaroši su radili pred pozorište, ne može drugačije da sem da platiš. Zlatna vremena. Pozorište. I dan danas mislim da fali vidiš, teatar poezije. Da, ne znam li si čuo, bilo je to pesničenje i dešava se. To su organizovali, naravno, to je promocija mladih pesnika kroz razne forme, stihova i svega. Nije klasično, ali mislim... Mladi pesnici imaju jedan veliki problem. Što ako ih je 7 i 6 su perfektni, onaj 7 je budala. Da. I on sve to pokvari. Izgubi se svaka... Zato je teatar poezije važan da se to odabere. Da. Da ne ide sve. Da. Desanka Maksimović je velika, ali nisu je sve pesme velike. Nego su određene pesme. Ali ti nije palo na pamet da pokreneš to sada? Gde, ko bi dao par? Ne, ali ne znam, u Slaviji možda. Nema tu interesovanja. Čak sam probao da radim Vita Nikolića, ali nisam uspio da neki put hoće, neki put neće. Znaš. Da. Imam jednu knjigu gde su njegove dnevničke zabeleške i sve, ali ne da se. Da. Probao sam mesec dana i odustao. Mm-hmm. Neki put se ne da. Da. I u suštini od 6 stvari koje, to sam uvatio princip. Ja svaki čas nešto radim. Mm-hmm. Od prilike kad napravim 6, jedno upali, jednu, pa onda opet idem 6. Novi da. Ciklus kreće. Novi uvek, ciklus kreće, uvek kreće novi ciklus. Pa dobro, nije to loš procenat. Okay, to... Nije, to mislim, je... ako se čovek pomeri sa tim, otprilike, da uvek pokušavaš. Od prilike svake 2 godine napravim novu predstavu. To je super. Pritom to su velike uloge, znaš, nije ili Mitke, ili sad, kao što sam napravio Vojvode Živojin Mišić, Mora Drama. Da. Uvek su veliki zalogovi, tako da se ja zadovoljim to na... Da. E sad, ajde da povežemo, ti si radio i Vukov, Noć generala, je li tako? Da, Noć generala, Dražo Mihajlović. I reci mi sada, kada si taj materijal, kada si taj tekst učio, ko je radio tu dramatizaciju? Ja. Ti si radio dramatizaciju. Ja sam i to i dramatizaciju sam ja radio. I kada si, pošto pretpostavljam da si Ivan knjige sigurno malo proučavao. Ne, vrlo malo. Nisi. Ne, proučavao sam mnogo, ali sam se trudio da ne diram Vuk ima dobru poetiku kad da, piše. Da, je, slažem se. I ja sam napravio dramatizaciju, mislim da sam ubacio samo na jedno mesto jednu narodnu pesmu, da govori Krcun i jednu poslovicu jevrejsku, i to sam pitao Vuk, on je rekao može, ta poslovica glasi: kada se dete rodi, rodi se sa stisnutim pesnicama kao da hoće da kaže o svojih i ceo svet. A kad čovek umire, ima otvorene šake kao da hoće da kaže ništa nisam porao. Da. To kaže Draža na kraju. Da. Meni je to bilo stalo da kaže i Vuk se složio. A koje godine bila premijera? 2004. A kako je situacija bila... Da li je bilo zatezanja oko toga? Izbacili nas iz Narodnog pozorišta, Ljubo Mali nas izbaci iz Narodnog pozorišta. Šta je trebalo tamo da bude premijera? Trebalo bude zajedno produkcija sa Užičkim pozorištem. I to ne da nas izbacio, nego je došlo, obezbeđenje došlo, mi na probi. A kako je? Čovek me zna. Prva, druga, raspored nas probe. I čovek kaže: Boško, izvinite, molim vas. To dobio je direktivu. Meni je naređeno je da odmah napustite zgradu. Čekaj, ja sam zaposlen ovde. Ne, to, sa ovim projektom morate odmah da napustite zgradu. Onda nije odustalo Užice, nije odustalo, pa smo završali tamo, a onda je Ljuba posle Lego na Rudu, pa nas je posle gostovali, smo igrali smo na pozorištu, ali sve u svemu je bio veliki pritisak na tu predstavu. Igrana je 89 puta, preko 50 puta igrano u inostranstvu. Ovo resto je igrano u Srbiji. Mnogo je bilo otkazanih predstava, najviše me pogodilo te godine je bila direktorka u Borskom centru za kulturu jedna gospođa koja je te godine dobila nagradu kao najbolji direktor centra za kulturu.
u Srbiji. I ona je otkazana. I uzme našu predstavu i zove me posle dva dana, kaže, Boško, sve je rasprodano. Jel možete da odigrate i u pet? Rako mogu. Da igramo od pet i od osam. Za tri dana me zove ponovo i kaže, Boško, naredili su me, moram da ovo otkažem. I smenjene sa mesta direktora. Najbolja direktorka i samo zbog Srbiji, toga. Da, jasno. Samo zato što je stavila... I sad, dok si vršio ta neka, da kažemo, malo istraživanja, da bi što bolje radio dramatizaciju na osnovu teksta, jeli, da li su, sad se vraćamo malo na ono što je dirigovana istorija i što je... Da, opkrojšana. Da li je tu bilo novih razočarenja kada si shvatio neke stvari? Vidi, ovo te pitam totalno laički, jer neću da kažem, ja nisam, ne pratim, ne držim neke strane, da. Znaš, moji su deda i baba bili partizani, ja, da ti kažem, i sve, hoću da kažem... Meni su i otac i majka bili u partizanima, ja bih imao razloga da držim u stranu, pošto mi roditelji oboje, ali kako, on kao klinac sa 16 godina otišao u kosmički odred, jer su mi rekli da će ga zakolju četnici. Da. I on pobegao, ali bio Skojavac. A nju su kao devojčicu od 17 godina rekli, idete na radnu akciju, poneste hranu za 3 dana. I ostalo. I ona je odvedena peške u Valjevo, pripojena medicinsko-sanitarskom bataljonu prve proletarske i otišla peške do ovoga, gde smo išli, ono, u Srbiju, u Italiju, onaj grad na severu gore. Trst. Do Trsta peške, do Ljubljane peške i onda vozom za Beograd posle godine. I na sve to, kad je sirota odlazila u penziju, ona je bila teško bolestna, imala kancer, i odlazila u penziju i njena drugarica kaže, pa Gosa su je zvali, Dragoslava bila je se Gosa zvali, pa Gosa, što ne, ratnu godinu ne uzmeš. Kako ja prvi put čujem, kakva ratna godina? Pa kaže, majka ti bila u partizanima godinu na... Da, pa rekao, gde si bila? Ja, kažem, pa ja ću to da nađem, znaš. Ona već nije izlazi iz kuće, ja odem i nađem medicinsku sanitarsku bataljon prve protivnike, čoveka koji to vodi. On gleda, kaže, ona nije na spisku. Pa kako nije, koga ona zna? Ja kažem, zna doktora Viktora, zna ovoga. Pa jeste, kaže, oni su svi bili ovde. Baš mi je žao da ne mogu da vam pomognem. Jo, pa rekao, čudi me to kako... Bada da njegovi ne čuju u kući. Boško. I bilo je naređenje. Ako je mlađi od 16 godina da ih ne upisujemo, da nas ne bi opterećivali da mobilišemo decu. Nemoj me zezati. A to je naređenje je bilo... A to onda. Je retroaktivno rađeno. U toku rata. Na spisak ove nemoj da staviš koji su mlađi, da ne bude posle da smo decu vodili, a vode decu u rata. Jasno. Znači oni su i tad razmišljali unapred. Da. Ta razočarenja, naravno ovo je veliko zbog majke i te nepravde, a za ovu situaciju, to suđenje draži... Sad otprilike se zna sve šta je bilo. Niti su njega komunisti uhvatili, niti je to bilo sve kako... Sad se otprilike zna sve šta je bilo. Definitivno se zna. Na Jalti je odlučeno da... Da on bude Jugoslavija... Žiti. Ne, da Jugoslavija bude pola-pola. Pošto je pola Staljin držav. Iza Tita odlučeno je da onda su i ovi priznali Tita kao glavnu vođu. Ovo je se siroman i on nije razumao da je, nudili su mu da izađe, odbio je, neće da napusti narod, ostao je. Na kraju se razbolao tifus, 46. Pa šta je umrao u... Ne. Razbolao se od tifusa i počeo je od temperature da gubi vid. On je neko slabo video. Da. I na kraju je pristao da ga odvedu u Bari, ali samo na mesec dana, dok ozdravi. Aha. I onda je sleteo britanski avion, i ušao avion, uzleteo i spustio za Sarajevo i predali su ga. Britanci su ga onako isporučili. Da. Znaš zbog čega? Neko je seo i napravio kalkulaciju. On je u štabu imao oko 120 ljudi. Oni su računali da je to puta 4.
to su porodice i ovo, i da će oni sljedećih 20 godina treba da izdržavaju 1500 ljudi, britanska vlada, da im daje penzije i ovo sve, samo je da uče jezike. Da, šteta. I da su rekli, a sve to možemo da se rešimo ako ga... Samo da ga predam. I onda je dogovoreno s Titom da... I onda je priča, oni su išli, pa se krili, pa puštali brade. Onaj što se slikao je niži, Draža koji bi niži, koji je niži još 10 cm Draža. Da. Onaj što je slikao kao Draža. Prema tome, sve je to bilo igra, onako podbukla. U svakom slučaju, Draža je bio častan čovjek. Apsolutno, nijednu nečasnu stvar nisam našao u njemu, a baš sam ga ono u sitne crevce. Da. Čak je... Ljude koji mnogo pogreše. Kad mu komandanti kažu, pa Čiča, bre, mnogo popuštaš, pa kaže, će da se popra. On je verovao u ljude. On je bio građanski vaspitan, drugo, postije skoro celo vreme rata. Pa kaže, što isti pop, bre, što postiš to toliko? Pa kaže, moji ljudi u rovu ne mogu da poste i ovo da ja umjesto njih. Da. Bio izuzetno blag i dobar čovjek. Ne. A isto si dosta radio i na temu Prvog svjetskog rata i Solunaca i jesam, svega. Ali to nisam zahvaljujući meni, to je zahvaljujući Lepomir Ivkoviću. On je na jednoj, eto, jedna od sad mojih glavnih uloga, koji je, evo, i Živojin Mišić, ja sam to zbog Lepomira počeo da igram, jer je on bio na jednoj književnoj večeri i zove me u 1 sat noću. On zna da ja ne spavam. Bole, što radiš ako ništa? Pa kaže, slušaj, bio sam na književnoj večeri, čitao sam jednu knjigu, donosim je kući, do sad sam je čitao, 5 puta sam se zaplakao. Preko čemu se radi? Pa kaže, o Živojinu Mišiću, u Vojvodi i ovome, doći ako tebe da mi napravimo predstavu. Sutra mi donese tu knjigu, ja pročitam i otkinem. Knjige, stvarno sjajno. Prikazan jedan potpuno drugi Živojin Mišić, od koga mi čovjek koji je bio gospodin prvo, bio, govorio 7 jezika. Da. Oficir i džentlmen, pa ogromna ljubav njega i njegove žene, to rako Rome i Julije, ceo život. Da. I kad smo to sve napravili, pošto se ja bavim i režijom, Lepi kaže da ti ovo režiraš. Ma rekao, da mogu da režiram. Lepi je rekao, jedino da ti igraš Mišića, ja neku manju ulogu, pa da režim. A ne, kaže, ti možeš da igraš Mišića. Ti ličiš na njega. Da je izmislio. I tako sam počeo da igram, ali sam ga zavoleo. Stvarno je bio poseban čovjek i posebna je sudbina i čak i taj njegov sin, žena njegova. Ona je umrla 26 godina posle, ne, 36 godina posle njega je umrla. Ona umrla 56. od 20. Ona je pred smrt, kad su je pitali, pa se sećati Živojina kakav je bio. Pa ona je rekla, moj Živojin nije umro. On je samo umoran, zaspao u mom srcu. A pazi, upoznali ga sa 16 godina. Otac je fabrikant, nameštaje, mislim, ili tako nešto. Protiv volje oca suda za Živojina sa 16 godina. Da. Otec je to nikad nije odprosio. Nikada nije hteo da vidi ni njenu decu, ni nju, ništa. Majka je pomagala Krišom. Da. Majka da. Je pomagala Krišom, a ona je sve vreme bila, mislim, 3 sina i 2 kćeri, valjda 5 dece ima. Slavila slavu. Slavili su slavu. Niko nije znao da ona nije bila, nije prešla u pravoslavlje. Ona je ostala protestant, ali je dočekivala goste, krstila se, sve ono kako treba slavu. Kad su i Nemci ubili sina, a znaš kako su ubili sina? Znaš, pa mislim, on je sa Dražom se našao u kući Živojina Mišića i neko ih izdao. I Nemci opkole kuću. A kuća nije velika, ne znam da si bio u Srbeniku. Kuća je ona... Ne. 8x8, recimo, nije dobre, ništa, dobre. Nikakva velika kuća nije. I na Kosini je ovako. I sin Živojina Mišić, Aleksandar, uzme Dražin Šinjel, pukovnički. To si i... u predstavi, jel tako? Jel to pominješ u predstavi? Ja mislim da ne. A ne, to si u ovom intervju, možda si rekao, izvini, da. Da. I on pojaše konja, oni naravno pucaju za njim i on padne s konja, rane ga.
ali se sjure tamo pukovnik, uhvatiše Dražu. I ovi koji su bili kod kuće, svi da vide Dražu, jurnu tamo. Za to vreme Draža pozadi štukne ovo. I ovi ga dignu, ne znam gde je bio ranjen, da li u slabinu ili ovo, nije lakše ranjen, nije teško ranjen, dignu ga i ovo, i kažu, uvati smo Dražu, galamo ovo, i dok jedan seljak mi je rekao, ljudi bre, šta pričate gluposti, sin Živojina Mišića, nije Draž. O, brzo nazvao. Džava, zec pobego. Već zec pobego, da. I ovaj, kad si uhvaćen to, onda je fenomenalna, eto recimo to naučimo istoriji, to je ta okrojisana istorija. On je uhvaćen zajedno sa slovenačkim oficirom Ivanom Fregl, isto major. To je za mene najhrabriji čovjek u Drugom svjetskom ratu. Šta je uradio? Evo sad ću ti kažem što uradio. On je uhvaćen tu, o njima je odlučivao sin Oskara Poćar. I on je rekao, oni moraju da budu streljeni. Onda je oficir Wehrmachta, koji je normalan oficir, rekao, gospodine, molim vas, oni su bili u uniformi svoje vojske. Oni, da budu streljeni ko špioni, oni su bili u uniformi svoje vojske. I kaže, da, ali su se lažno predstavili. Oficir mora da kaže ime i čin kad je zarobljen. I broj. Tri stvari mora da kaže. Ime, čin i broj. To mora da kaže. A ovaj se stvarno predstavio kao Draž. Da, da. I oni su obojica streljani. Ali kako su streljani? Izvedeni su na streljanje i oficir koji je bio tu, koji je izvršao komandu, ponudio im cigarete. Aleksandar uzme cigaretu, zapali. Ivana Fregla pita, hoćete vi cigaretu? Kaže, ne. Ili imate neku želju? Ivan Fregla kaže, major, da. Šta želite? Kaže, želim da komandujem na svom streljenju. Perfektno je govorio nemački. Slovenac. Jasno. Kaže, kako to mislite da komandujete? Sad ću da vam pokažem. Postreni vojnici na nemačku, mirno oni. Puške na gotov su oni. Puni, nišani. Kad je viknuo pali, sin Živojina Mišića skida cokulu i gađa streljački vod. Cokulu. Tako ju ubije. Da, da. Ja ne znam niko ko je komandovao na svom streljanju, sem Ivana Fregla. Da, da. To prosto mi je neviđeno herojstvo. To je onako... Da, da. A ovaj, ajde, ja, da htjela isto još nešto da te pitam, izašao bi malo iz pozorišta, ako bi napravio paralelu, ceo život živiš u Beogradu, i kako iz tvojih očiju izgleda Beograd od tih dečačkih dana do danas. Znači, ne mislim, mislim samo na razvitak grada. Mislim, to dolazak ljudi, modernizacija, okej, ali da li imaš neki doživljaj? Kako ne, si doživao to? Ne, imam nešto drugo. Ovaj, Beograd je sad postao metropola. Ja sam već moje generacije živjela u stanu, preko puta mene je živao jedan Hrvat, divan čovjek. Ali namjerno govorim Hrvat, evo zbog čega. Zato što nikad jedan drugom nismo ušli u kuću. Ali smo se stalno pozdravljali i kad bih ja pošao na letovanje, ja bih njemu kod njega ostavio ključeve od mog stana. A on kad ode, ostavi kod mene. Ako za slučaj da, Bože, da, jasno, da provali voda. Jednom su mi isključili struju, on kuca neko na zid. Nije došao kod mene, nego na terasi. Ja on mi dodaje kabel iz njegove stana da, upale, da imam struju, ili nisam imao do ujutru struju. Jasno. Predivan čovjek. Ali ću da ti kažem, ja sam već zahvatio to otuđenje potpuno. Ali kao dete sam zapamtio nešto drugo. Mi smo živjeli u male kući. To je sam kraj grada. Da. Svi su se znali. Od toga da kad sam se zamomčio pa krenem negde, a Boško imaš novu košulju, to je... Znak. Ne, ne, vide oni, znaju sve, pa ja imam tri košulje, prema tome kad se pojavi nova, to svi primete. Onda te pozdrave, svakog pozdraviš koga sretneš. Kako da ti kažem, to je valjda deo mladosti, odrastanja, sećam se te tih toplih prolećnih koje nikad više nisam doživeo. Znaš, kad
dođeš uveče, vraćaš se iz grada, ono je toplo. Bila je, nije bila kaldrma u ulici, nego zemlja je bila, nabijena. Aha, zemlja. Ono. Jasno. I onda onim kantama za zalivanje cveća, bake uveče prekrivno da... Da ne diže prašinu. Da ne diže prašinu, ako neko, bo da nije projekt, rekao sam ti kamion prođe jednom u dva dana, da, a automobil ne pamti. Tog Beograda više nema. Iz mog detinjstva tog Beograda nema. Da. Pa ili se pomerilo puno daleko. Ili se pomerilo, i drugo, ljudi su drugačije živeli. Pričao sam ti za Amerika dum dum, da ne propustim to da ti ispečem. Ajde. Pa kad sam bio dete, a tako možda 5-6 godina, bio je jedan nesrećnik u mom kraju, to tamo gde sam živio kod babi i dede, koji je bio potpuno van kontrole, koordinaciju imao lošu, curile su mu bale, stalno je bio pijan, prljav, zapušten, zarastao u bradu, užasno izgleda. Mi smo ga se malo i plašili, ali onda smo shvatili da je bezopasan. Pa smo trčali za njim, on je imao običaj da mrmlja Amerika dum dum, Amerika dum dum. I mi smo bili kao Amerika dum dum, on mi se strašno uplašio, trgao i okrenuo, pojuri nas mi pobegnemo, ne može da stigne. Da, on je bio, kažem, koordinaciju nije imao dobro. Jednog dana je baka to videla da radi i pozvala na kući i rekla nemojte to da radite. On je teško stradao za vreme rata, imao je porodicu. Neka zgrada sa 4 stana je bila, pala je bomba, savezničko bombardovanje. Sve pobilo zgrade. Posle 7 dana kad su rašićavali, njega su našli živog ispod, preživio ti 7 dana, ispod ruševina. Ali je poremetio potpuno. Jasno. Mislim da je bio pravnik, nikada se naravno više, radio je fizičke poslove. Testeriso drva, malteriso, kopao zemlju, ali se to svodilo, uvek je bilo u istim prljavim pantalonama i nešto ovo, a to što bi dobio, tamo je dobio da popije, da pojede i neki honorar je bio. A on je za to kupovao onu najjeftiniju rakiju, Daskovaču se zvala, da, koja se pravila od piljevine, drveta i ovo. Ja. I to se ubijao od toga. Bile su strašno teške zime, te jako hladne. I valjda sledeće zime, kad sam ga upoznao, pa sledeće zime, vidim baka plaču, ujutro kaže šta je, kaže Ameriku našli smrznutu. Ja. Napio se i smrzao. Ja sam ga potpuno zaboravio. To je prošlo skoro 50 godina. To je bilo 52. treće, a 99. počne bombardovanje Beograda. On je potpuno iščilio iz mog sećanja. Ja. Ostala mi ustali mala griža savesti što sam bio obesan kao dete prema njemu. I on smo igrali predstavu u Narodnom pozorištu do 8-10 sati, pa ostanem u Beogradu i 11 krenem kući. Ali pošto je do 10 radio prevoz, za Novi Beograd je morao samo peške. A znam, ja sam devojku pratio. Da, i kad dođeš do mosta, na ti milicionar kaže da znate prelaziti na sobstveno odgovornost. Da, da. I ja sam išao preko mosta i strašno sam se plašio. Znao sam da su mostovi određeni za gađanje. Ali rekao, samo da ne ostanem živ. Da užasavalo budeš... me da mi iskasapi, da ovo, da, ako bude, doviđenje. Posle desetak dana je fjuknulo nešto onako, ono, i odjeknula eksplozija negde u Beogradu. Ne znam šta su pogodili. Davno on je prošao tuda. Fjuk je bio veliki. Nikog nije bilo na mostu. Samo ja. Da. I ja sam glasno rekao Amerika dum dum. Odakle si to izvukao, čoveče? I ja sam se okrenuo, nema nikoga. Nema nikoga. Ja sam od starije onda shvatio da ima strašnih stvari od toga da... I nikad više nisam ponavljao da prilazim, samo da ostanem živio. Da ne ostanem živ, da... Ja, da. Ima strašnih stvari od toga da budeš u nesreće. Da. Ajde... Pošto već je i vreme ono, polako da završavam, ali da te pitam, rekao sam ti kako pokušavam da koncipiram čitavu ovu priču i zato jeste Utopija podcast. Naravno, uvek me interesuju priče ljudi, priče sagovornika iz kojih mogu ja da učim, svi da uče, iz ta iskustva koja su oni prošli. Ali da li ima nešto
zato ja pokušavam utopiju podcast i možda to je neka želja kad bi svima bila utopija. Da. Koja inače ne postoji, ali želja da, da je napravimo ne bi bila loša. Ne bi bilo zgoreg, jeli? Jeli ima... Već je kao ideja lepa. Tako je. Nekako kad sam pričao sa tom jednom prijateljicom, ona je rekla, shvatila sam da utopija je mesto, kao, pogrešno si možda izabrao to kao temu, utopija, to je mesto koje ne postoji. Zašto bi govorio o mestu koje ne postoji? Jer, jeli, to je postoji samo... Postoji u našim snovima. Tako je. Samo ali, postoji u snovima. Ali smo prihvatili da distopija je normalna. Da. I to je tako prihvaćeno. Da li ima nešto što bi mogao kao ideju da kažeš, da pokreneš, da, da li si promišljao kroz život, pošto nisam ti, ja sam to rekao da bi ti mislio o tome u kući, nisam, ne želim da te, da budeš nespreman, da te zateknem, da, da, ali da. Čisto, da li ti pada na pamet nešto, šta bi moglo, sitnica, putić neki, da se nešto pada popravi? Pada mi na pamet, odavno sam se bavio time, pa negdje u tvojim godinama sam se bavio time. Dobro. Šta bi to moglo da se uradi? Ja sam našao rešenje. Da čujem. Šta je zamena kad hoćeš da za ljubav, za dobru nameru prema nekom, za razumevanje, za šta umjesto toga možeš da kažeš i da je to to? Šta bi bila isto to, samo drugačije rečeno. Za mene je to dobrota. Zamenjuje mi i religiju, i prijateljstvo, i ljubav. I... Da. Dobar čovjek, dobrota. Da. Učini nekom dobro. Ali ne slučajno. Svesno. Nego namjerno. Ne zato što te traži. Nego što želiš. Nego što ti želiš i to neki put ne vraš i ne mu kažeš. Jasno. Da, da, da. Nevažno je potpuno da li taj znak. Samo da je dobro delo. Samo da je dobro delo. Da. Kao da ti neko dopuni energiju posle toga. Kao da automobilno ono... Da, da, da. Kad uradiš... Porasteš. Pogotovo ako to niko ne zna. Da. Tek onda... Onda, da. Sebi, onda se sebi kaže... Ovo nije dobro. Ovo nije dobro da se ovako osjećam. A... Nije, to me u stvari gura, na, ili bi ja posla opet hoću da se tako osjećam. Da. Od dobrote. Od dobrote. Meni je dobrota ključ sve. A zašto onda ljudi sebi dozvoljavaju da tako olako prelaze preko dobrote? Da je gaze? Ne, najčešće je tumače kao glupost. Ali, ne, ali kako su došli do toga? Znaš šta sam prepoznao? Zato što je sebičnost vlada. Znaš, čovjek koji će nesebično da ti da nešto... Svi će ga proglasiti za budalu. Pa mogo je da proda to, kaže. Da. Što je dao njemu, mogo je da proda uzme 2 dinara. Da. A ja onda kažem, a šta da kupi za 2 dinara? Ja nikad ništa nisam prodao iz kuća, znaš šta? Recimo, ovaj, kad mi mikrotalas, kad sam prešao u ovaj tetkin stan koji je mali, garsonjera, nisam imao gde je mikrotalas. Kaže, što je ne prodaš? Pa za koliko mogu da proda? Možda mu još 50-70 tebe. Pa zašto? Šta da radim s 50? Ne mogu kupiti ništa za te pare. Pitao nekom, ali treba, kaže, ima na baka, da, daj to je da bude. Žena zahvala, i ne znam je. Da. Nekom nešto, nikad ništa nisam prodao iz kuće što bi mi nije trebalo, uvek sam poklanjao, ali ne zbog, nego racio sam do toga došao, znaš, kad... Dupla sreća. Dupla sreća. Veruj mi, najveće je kad taj ne zna. Kad da. Neko pomožeš da ne zna. Ja sam ne, on ne zna odakle, ali on je srećan odakle. Zato što on je zbog čina, a ti si srećan. Ako sam ja zaštićen time da on ne zna, da ne bude, ej, hvala ti za ono. Zna, da, ne želiš to da... To je odmah isprljano. Tako je. To više nije, onda sam ja to uradio zato da bi on rekao, je burazeru, svaka ti čast, ti si bre, da, ti si... Da, da, da. Ne, kad uradiš, kao kad staviš novac u crkvu u kutiju. Da. E tako da. I dobrotu treba stavljati. Gdje god možeš. Da. Ali ovo što si rekao, cinizam generalno koji je svuda okolo i... Navikao nas je život. Znaš, navikao nas je život ali... da oni koji koji se prodaju za 30 srebrnjaka da nije strašno.
Ali vidiš, to je ono, ljudi, da kažem, sad kada dođu tvoje godine, mada ja već sad prepoznajem u mojih vršnjaka, prepoznajem taj put kako prihvataju to da postaje normalno. To je ali meni je razočarenje upravo to, zašto to dolaziš do toga, sad daću banalnost, ali kao primer, kaže, pričao sam sa Ćaletom, sam pričao sad, on je tvoj vršnjak, da. On je 49. i malo mlađi. I ovaj, i sada pričamo, tu je od brata sin. I pričamo tako nešto i onda se potegne tema olovka, nestala je patentara, ne znam, neko mu je zdipio patentaru. I on kaže, po šta, pa uzmeš sa stola drugu. Ja gledam, pa kako možeš to da kažeš, uzmeš sa stola drugu, razumeš? Nije on mislio, ukradeš. I sad i on kaže, objasni, pa tako mi u vojsci, meni nestane šapka, ja uzmem drugu šapku i tako je cijela vojska funkcionisala. Ma, jeste to bilo u vojsci, ali dečiji mozak to ne razume. Postane pravilo. O, tako postane je. Postane pravilo. I ti od banalne stvari počinješ da to pravilo počinje da se primjenjuje na ozbiljnim stvarima koje utiču na živote. Znači, niti je on mislio loše kad je to rekao, on je to rekao kao šalu, jer to sa šapkama, mada u tom trenutku ja volim isto dramaturgiju. Znaš, pa to, evo, sad to je lepo za dramaturgiju. Sad ću ti odmah reći, citirati jako poznat film Suđenje u Nürnbergu. Gledao si ga sigurno. Ali nisi zapamtio ovo rečenicu, ja je citiram stalno. Kad padne presuda sve i ovaj sudija odlazi za Ameriku i dolazi mu ovaj i kaže, jedan sudija koga je on osudio na 20 godina robije, želi da vas vidi. Bert Lancaster igra tog sudiju koji je osuđen na 20 godina. I ovaj iz Spencer trasi dolazi, kaže, zašto ste me zvali? Pa kaže, želim samo pre nego što odete da znate. Ja ne mogu da shvatim kad je to ludilo počelo. Da. A ovaj mu kaže, onda kad ste prvog nevinog osudili. Da. Tako je. Kad prvi put prihvatiš da se prodaš za 30 srebrnjaka, posle i ne znaš kad si došao da se prodaš za 3. Da. To je, postaje normalnost. Postaje normalnost. Da. Nenormalno postaje normalno. E, to je. Jer isto je bila i sa Zečijim nasipom, smo bili u Beču. I sećam se, to mi je ostala slika, znači, Marija Hilfestrasse, ona ulica njihova glavna, i sada mi idemo do grada, posle predstave. I jednosmerne ulice, one 3 metra, znači, da, bukvalno, da. Ovo, i semafor, crveno. I sad vidiš, to je ulica koju iz trka preskočiš skoro, da kažem. I na tom stoji veliki, popriličan broj, 15 ljudi s jedne strane čeka uredno da pređe na crveno. A ti gledaš u smeru odakle dolaze kola i ti vidiš da nema nikoga nijednog, niko i niko neće da skreće. Ne, niko neće. I samo vidiš nas, a dobro prelaz. To, koji prolaze prave put između i mi smo veseli, izašli smo, jeli, idemo u izlazak i mi prelazimo na crveno jer je to normalno. Da. I sada ja se vraćam i isto tako na pokretnom stepeništu svi stoje sa desne strane da dozvole da ako neko žuri da ide sa leve. Sad kod nas iz jedne iz druge. Ja od tada govorim prosto ćerka ili ko je sa mnom, kažem daj samo stani sa strane ako neko žuri. Nije bitno da li ne žuri, samo U moje vreme u učiteljica Persida Pavlović je zaučila, kad stanete da razgovarate na ulici, stanite uza zid, da vas ljudi ne obilaze kod prolaze. Da, svi stanu na sred puta i razgovaraju, najnormalno. A da, i zato što ne brinu o drugima, jer meni je uvek... Nema empatije, znaš, to je... Ne, i onda imao sam dobru diskusiju sa drugarom, koji nije razumeo to što sam htio kažem, a to je šta je normalno, šta nije normalno. Jer ovo što mi, ako se ti u tom trenutku, a to je bilo, ja mislim, 2006. 7. 8. smo tad bili, mada je to tad kao počelo je, jeli, sloba više nije bio tu, počela je demokratija kao da raste, ali opet ne. I on kaže, ti ako se u Srbiji ponašaš u tom trenutku
normalno, ti nisi normalan. Da, da, ti si belavran. Ti si budala. I, i upravo ono što si rekao za, za tri srebrnjaka, jeli, ono, da se prodaš, ako se ne prodaš, ti si budala. Ti si budala, da, da. I ako pristaš, pristaješ na to da budeš, da radiš dobro, svi će da te gledaju kao budalo. Ali i, i to je poražavajuće. I onda, kako onda, zato i kažem, zato... Nije mi te, znaš šta, ovaj, ali vidjet ćeš vremenom kad čovjek ostari, nekad mi je bilo dosta stalo do mišljenja drugih, do ovoga, ali sam onda vremenom shvatio da sam najstrožiji sudija sebi sam. Pa dobro. I ako ja uspem sebe da pomirim, da sa sobom nemam problema, onda... S ostalim uopšte nemam problema. Da, dobro, njihova dela su njihova. Da, njihova dela izbor... su njihova, oni su, verovatno neki koji me znaju, smatraju da su ovo budale, ovo ništa ne. Znaš, mnogo puta sam čuo, da ništa za sebe nisi uradio. Kako nisam ništa? Pa mislim, ono, nikad nisi tražio ulogin, pa što bih tražio? Nisam ja postao glumac zato da bi... Pa... Imam, ja mislim, dve uloge da samo koje sam želeo odigrao, nisam odigrao u životu. To sam hteo da te pitam. Nisam odigrao Hamleta i nisam odigrao ovoga, kako se zove, Kneza Miškina. Aha. Samo te dve uloge sam odigrao. Nikad nisam želeo odigrao Mitkita, ja igram ga 7 godina ili 8. Jasno. Nikad nisam sanjao da će odigram Dražu Mihajlovića. Da. Igrao sam u jednoj predstavi, pa u drugoj, pa kao monodram. Da. Pa naigrao sam se, Nušića sam igrao, Vuka Karadžića sam igrao, i još sam baš istorijske ličnosti dosta. Znači, evo imam 76 godina, 3-4 predstave mesečno imam. A nisi mi rekao, dece? Jel imaš dece? Imam sina koji ima 50 godina. Idući godini će da napuni 50 godina, imam dve unuke. Fantastično, otkrivam žensku decu, ja sam imao sina i ovaj, uvijek sam bio ljubomoran na moju ženu, jer je ona mogla da ga zagrli, da ga poljubi, ja kad ga upešim rekao šta ti je bre, šta beži, znaš ono, a majka može. Ja sam bio strašno ljubomoran na to, e sad imam dve unuke, to su potpuno drugačija deca. A gde su ovde? U Torontu žive, ali dolaze svakog leta ovde i... Dolaze kod tebe? Dolaze kod mene, da. Jel neguju srpski, jel uče? Uče srpski, među sobom njih dve razgovore i engleski, normalno, tamo žive. Čekaj, Snaja je... Naša je, Snaja, Snajka je naša, da, sve samo njih dve, među sobom, meni je to uvek smešno, znaš. Aha. Njih dve na engleskom razgovore, pa to je mi materija, oni su dobro, Karađanke, obe su rođene tamo. Ali pričaju i francuski, ili samo ne, engleski? Ne, ali uče, ja sam isto molio oće i one hoće. Uče, sad kreću na francuski, ili kod njih je dvojezično. Znam, zato i pitam, ali to zavisi od obale, koliko sam razumeo. Jer ima nekih gradova... Ne, ne, to je, ima tačno... Da, bio sam ja u francuskom delu. Tamo su i saobraćeni znaci na francuskom. Pa zato i kažem, ali koliko sam razumeo, u tim gradovima gde je francuski, to saobraćeni znaci i sve, tamo je i engleski normalan, kao dvostruko. Pa i ovde... A u gradovima gde je engleski primarni, ovde, manje francuski. Manje, pa zato da, kažem, ali je tamo engleski normalan, možeš na engleskom sve, ali je tamo sve do jelovnika, sve na francuskom. Da. A koliko one imaju, koliko one imaju? Dve unuke. Dve unuke, jedna ima 9, jedna 7. Aha. Fantastične su to, znaš, ja čuvam ih, one se igraju, nešto i sad dva starija se, deda, zatrče, ako polako pašćeš, ona priđe i poljubi me u obrazi, pa reko, zašto si došla? Pa deda samo puse i ode. Sjajno, toliko iskreno i jednostavno. Fantastične su, obožavam. Boško, ajde, završimo sa ovim. Ajde. Mnogo ti hvala. Lepo smo je zažgovali, još vidiš da je, nije bolalo ništa. Ništa nije bolalo. Da. I stvarno, ovaj, od kad sam počeo da razmišljam o ovome kao hobiju, znači, jer ne vidim ovo, ipak želim da se bavim glumom, a ovo mi je nešto kao smer gde bi voleo ta neka svoja... da produbljujem neka svoja istraživanja i upoznavanje ljudi, i, jer sam shvatio da što sam stariji i ta neka, te neke moje odluke koje nisu uvek bile, da kažem, dobre, su me sputavale da bolje upoznam ljude i neke situacije,
A onda već sad kad dolazim, ako postoje ovakve situacije, onda mogu da omoguće da bolje upoznam neke ljude i njihove živote i to ne može nikako da bude loše. A ako neko ovo čuje, svakako će biti bogatije svima. Naravno da ovo Saša, sve što ću sada ti kažem možda i sečeš. Ali je to... A mogu i da ostaviš. A možeš i da ostaviš, naravno, ako hoćeš. To je najvažnija stvar. To sam utvrdio da mi je to najvažnije u životu. A ja sam negde pobego u te društvene nauke, bežeći od prirodne, bežeći od matematike. Mm-hmm. A zamisli da sad otkrivam u 76. godini da mi se sviđa matematika. Zato što sam pročitao da je Tesla rekao da je matematika jezik filozofije. Pa. Matematika je egzaktna nauka i sad mi je strašno žao ko mi je to, ali to ti kao dete gurnu u glavu, jao, matematiš, beži, pre matematika, da, dosadno, da, strašno, a nije, one takve zakonitosti ima, zašto deci ne predaju zanimljivu matematiku? Upravo, jer to je problem, što nisi imao pravu osobu na pravom mestu da te opčini. Time. Cijelo bilo kako da zbrišemo ima pismen izmat, kako da pobegnemo. Da. Umjesto da sam seo pa naučio to, da mi neko objasnio da je to... Tako da otkrivam, vežbam neke matematičke probleme. Hoću da ti kažem ovo, najvažnije, sad ti ulaziš u jedan period zrelosti i sve ćeš li... Samo sačuvaj radoznalost. Da. Zato sam ti rekao, ovo možeš da skloniš. Ne, neću da sklonim sigurno. Završi. Zato što je radoznalost jedna od najvažnijih osobina za naš posao. Da. Bez radoznalosti ćeš se zaustaviti, povućeš sebi crvenu liniju. Da. I svaki put ćeš udariti u to, jer nisi bio radoznal. Pa da. Radoznalost vodi stepenik više. Stepenik više. Pa na ono brdo što smo pričali. Tačno. I isto tako... Uvek iza brda ima novo brdo. Tako je. I to je ono što... ja se isto sećam... I ne treba ljudi očekuju da će iza brda... Imam sad jednu divnu rečenicu Nušića u ovom komadu. Jedna mlada glumica igra ova, pa hoće da igra mi koštanu. Pa Krasine, ne možeš, ti ne znaš da pevaš. Ona kaže, kakve to ima veze. Hoće da igra koštanu. Hoću da ti kažem, ljudi se limitiraju. Radoznalost sačuva da uvek ideš. Ne mora da bude veliko. Ne, naravno. Ali samo da neke, to su jedna od stvari koje sam shvatio, ako govoriš sebi da ne možeš, nećeš moći sigurno. Ako pristaneš na to da je nemoguće, nećeš nemoguće, postići. Nemoguće. Ali ideš ka tome što nemoguće. Je nemoguće. Jer ako da su svi pristajali na to da je nemoguće, pa ništa ne bi bilo postignuto. Tačno. Ali ako veruješ da je moguće, da će se nekako srediti, da ćeš ti pokušati pa će se rešiti, pa možda se stvarno reši. Možda stvarno se nađe i rešenje i mogućnosti. U svakom slučaju, Bole, hvala ti mnogo. Ne, bilo mi zadovoljstvo. Vidimo se nekom drugom priliku. Pozdravljam. Ćao. Živio ti meni. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utopija, podcast utopija. Utopija. Utopija podcast.